Koleginice i kolege narodni poslanici, ja sam očekivala zaista da će ovde sve da pršti i blješti od fantastične biografije kolege Krlića kao kandidata za predsednika odbora. On kao neko ko, ovde čujemo da je novinar, zna šta je vest. Kako ste, kolega Krliću, dozvolili da vi ne budete vest? Molim vas, presrce, njemu se obraća. Vi nećete biti vest sa ove sednice. Ili kandidat neće biti vest sa ove sednice. Biće sve ovo drugo što ste u međuvremenu zakuvali, spinovali, stavili na sto, izazivali reakcije, jer dozvolite, nismo ni mi bez sive mase, pa moramo da reagujemo na neke stvari ovde. I vi ste kao kandidat, pa i oni koji su vas predložili, dozvolili da ostanete u senci. A ostavili novinarima poruku da i oni idu na sajt i da čitaju vašu biografiju, koja je potpuno jasno da neće biti ista. Svako će čeprknuti od nekud gde mu izađe prva informacija o poslaniku Krliću. Mogli ste vi posle, pazite, mi skoro 2 sata ovde raspravljamo. Mogli ste 100 puta do sada ustanite, kažete, ljudi, ja sam kandidat. Evo, ponosno iznosim svoju biografiju, pa takva da vas urame ovde šta ona sve sadrži u svojim kvalifikacijama za ovo mesto i vi morate da budete bolji od Maje Gojković. To je takođe važno da se kaže. A vi ste dozvolili, kao novinar sa iskustvom, koliko kažem, da ne budete vest, da ste potpuno stavljeni u zapećak, da vam bude neprijatno što oni koji vas kandiduju ne mogu 3 rečenice da izgovori iz vaše biografije. Elementarnu stvar. Dok ste došli uzdignute glave ovde. Evo, domunđavate se. Hajde dogovorite se da neko nešto kaže. Pa bilo ko. Hvala.